Ja samo niti. Pa stani on. Levo. Idite napred, Dešo. Idite napred, Dešo. Sašu, pustiti. Opa. Ako je, pusti. Sašo. Aj jebi ga. Dobro bre! Ješi! Ajmo! Nemoj ga noga! O, faul, ja ne možem. Kakav faul? Konzi! Ajde, pali! Pali! Jebi. Kaže jebi. Pa šta si misli? Kakav faul? Ej! Daj! Ajde! Ti žare, ne vidim. Ne pružite bre! Evo ga! Ajde! Ajde napred, stvar! Ne, idem ja nazad, ajde napred. A pa diže! Pusti ga! Pusti ga! Lagano smo, ne boj se. Vidvrko, ne znaš šta će s nogama. Ajde! Ajde! Može! Evo kraj.
Čekaj, bre! Ne mogu! Ajde. Uzeti van. Ančo! Ti! Luci! Sam si manual! Eto! A jedi govno, bre, vrati. Probaj, koč! Ne! Opa! Bravo! Ajde! Dobij ga, kume! Idi nešto! Aj, kume, sam vidi! Hop! Hop! Ajde, Vlad! Ajde, ja! Uzmi ruke! Bogu, s jabu kuda tu u prvom razredu. Ja ću raditi. Šta radiš? Ja radit ću to. Vidi, brate. Napadi ga! Daj pare! Stani na nju, papane, lagno! Vidi! Ajde! Konju, alo, debil, ne mora lopta stranu. Aj, dobro je. Ustavi se, Bogu, svakog na prnemu, Saša! Radja! Idemo! Uve! Idi radno, bre! Dobro, ti! Stop! Druga! Udro! Hapite joj! Ajmo!
Završi to, pade! Nemoj ti sada, ti napred. A rekao je da će to uraditi.
Dobre, Vlad, što šta? Ajde, nema nikog. Crossfitter je uzmano igru film. Crossfitter je uzmano igru film. Evo ti radite, pa nemoj njega gledati. Koji ti to fason? Nije to dobri na vremenu. Znam kako sam te ti glavio. Ti si. Golman. Vrati se vam, gdje je? Daj sredinu vam! Zađi ovdje! Skupite se! Ajde sad, uđi u gol! Uđi u gol sad! Priđi bre! Priđi bre! Tuga! Ajde, hop! Njeni jedan. Ja bi ga ako nije zadnji 15 sekundi pa ovo.
Na onaj plastični fudbal igra. Vidi šta radi kompani, idu kura. Igraj, igraj! Leđama! Ajde, Zaki! Kaži faul, Šole! Vidi šta radi, brati! Samo rekreacija teretane. Ja povređen, Mari povređen, Mihajlo ne igra, povređen. Ja list istegao. Ja jebote, ja glavom 50 u Ne, piču. petorici će bilo sam. Dovoljno. Radi po svojeg igra. Ja si Glaje snime ovo! Šum patik, ja? Ide ovim na kosti. Ajde, igramo! Vidi, pored fudbala nisu prošli. Vidiš, ja sam sad da krena, to uzimo Ajde. prelo. Ive! Ajde, strane! Vamo je nazad! Uzmimo, bre! Pa ovdje ih ima više koji nisu nikad igrali fudbal u životu nego što jesu. Igrao Rade i Gile možda. Buci. Gdje je Buci? Buci. Aha, da. Ja znam. Pa Rade sad što igra fudbal, eto. A da, nije. Kuma, i kako ti loptu dam da izdržiš? Nema nikog nazad, dvojica, alo! Vidi ovaj što galami na čedu. Ovo ga ne čuje. Ajde, bre! Lajste, jednako! Šut! Ja Sale primio loptu, nije? Konju! Šta je? Evo, ostavi loptu, više! Evo si, ja neću, boli me, kure. Šta? Pa s kim ti šta igraš? Ovdje. Po s ovim nisu mi Ono što ste igrali, ali? Jova, Jare, Vrga. Jare pijan. Danas smo bili 4-2. Se napio, a? Pa ono, valjda su ostali tamo, ne znam. Možda neće im doći. Jova Ćelavi? Ne, moj je ovaj spun. Aha, da. Bilo seljač. Nama branio neki momak Kile ga dove s posla, nisu imali golmana. Kaže, sa ova dvojica kao ovako ne vole na fudbalu. Kaže njemu, Đura, pa tu dva brata rađena, daj ne se hvala. Kaže, ja ove psovke nisam čuo ni kad se svađaš s nekim koga baš ne voli. Vidi mrtvo, nisam da vidim. Jeste! Vidio sprljaš, šta radi? 4 asistencije! Gotovo. Kako ste gumovni prostor? Šta je to? Šta je to patos? Pa tu ti guma da se ne kližeš. A šta inače, na onoj veštačkoj kraju skliže? Jako. Nas dvojica se nazad skloniš. Ajde, kućano. Je li ima 3 zdrava kolena? Ubedljivo nečega. Da, Ubedljivo nečega. ne možemo nikom više. Lopu, zeti, drugi. Pogotovo koga ne zna, pa... Pa se Stoji iza zamet. njega, stoji iza njega. Da. Ja sam njega jedino neki brz pa da izleći ispred da mu seče, ali inače ne.
samo ga pustiš. Gubiš snagu, bez veze. To kreni. Gde je Vuci, kada on donesi? Čuli smo se pre neki dan zvao me. To možda će doći pred novu godinu. Ali ne planira se vraća uopšte. Što će vraći? Ne, znam, rekao možda to znam. Par godina. Lan, tek sad skoro vi žariš, reklamira svoju firmu. Švedska? Gde je Miljanović, Dubai otišao? Pa nije još otiš 10. novembra. Šta radi Dubai? Dobili posao u bolnici. Pa šta sad i ti u Dubaju? To valjda. Ili traži novu ženu? Šta, nešto, ona je ova... Kako se zove? Vladica. Znam bar plata, šta kako? Znam, 2 godine ugovor, 1500 € početna plata, plaćen stan, hrana i prevoz do posla. Što im to dođe jednom 2,5. No, bitno da je stan plaćen, to je najbitnije. Bura za hrana nije baš kod njih. Nešto preferovano jeftino. Nije ni malo jeftino. Da li će otpoziti da nije još? Ne, uzet će neplaćeno 6 mjeseci za početak, pa će vidjeti. Sme da uzme maksimalno 2 godine neplaćeno. A tamo njoj 2 godine ugovor, da, pa će vidjeti ako ostane, da otkaz, ako ne vrati se van. Pamet. Ali mislim da Šta ne... traži od jezika engleski? Da. To je bar lako. Pa da, pa išla je u četvrtak na razgovor, ja je vozio u Beograd. Bio taj direktor bolnice. Abdul Benzema. Koji radi ima snage da trči, vrat, ja nisam vidio. Znači tamo onu ligu što igram Albački. On će sad 2 rekreacije da opiti lagano. Sale, kao Pantelić. Vrati 5 pola, samo traži. Saša! Drži drugu faul više. Evo sam. Bravo, Vucu! Jeli? Kako bre? Dobro, boj se! Ne vidim, spremaju ovdje, profesionalac. Ajde, stisni ga tu bre! Zna najviše. Da. Tako je! Ga, pusti ga, sve ga budemo očešao, pa će tražiti. Nije, da. Ajde, breću. Pusti ga bre! Daj mu faul, jebe faul. Stani još, stani, pane, vamo. Tu, tako, tu. To živ zid. Možeš. Boj! Ultimi, bol! Vidi zaš kameru! Stale! Hajde, brate! Sacno ga opasno, tako i mene juče. Zađi, povredit ćeš se, nemoj se zabavati. Pa nemoj se zezati, zađi, povredit ćeš se. Pa nemoj se zabavati. Jesi gledao nas juče? Ovdje? Ne? Iđen! Žaret! Stvarno? Gdje to drži? Kuć. Evo ih moji poleni, da hrani, da. Ovo je fit complete. Bravo.
Jao, pa tu si! U ovom telefonu mi je snimak. Koji? Kako držiš Lazara? Sazre? Ti snimaš sebe kreacije? No dobro, gledaj dosadno. Ne gledam ja futbol inače. To se malo kasnije smijem. Ovog sam se vidio 100 mene sutra dan u put. Ja tu da niko ne igra futbol s nama. Ajde, to kontre! Znaš što mi je pomoglo? Onaj Defrino Forte, brate. To mi spasilo. Da, legneš, preznoviš se 2 dana. Brate, vas i umor sastavi i sve tamo. Ma da. Ovdje ladeno, ovdje karton dole. Se vuče sve dole, sreće, po 2 čara polu. Ajde, možeš ti sprati. Sve na radu. Joj. Ali ovaj motor je jedan, to je sve teže dana. Ota. Redom. Pusti ga, bre! Pusti ga! Ma bitno bude za redom. Rade, gubi se talenat na pola, Rade. Ovdje Rade napadat. Koji uče onaj deda što slika za dnevnik, znaš, onaj dnevnik ja na poluvremenu izašao kad sam sjebao list, ja gore na tribinama kad on slika. Preko došao si danas da slikaš kad ja izađem na poluvremenu. Kaže on, evo ti aparat, nađi sliku gdje si ti i tu ću staviti u dnevnik. Ja listaj. Preko majstor, ti znaš gdje igram beka da ja ne idem preko pola, on sliku sve vama ovu drugu polovinu. Jebe, možeš tu da ti pošalju neko. Tako je, polako. Po utakmici jednom, eventualno 2 puta iskačem nafti. To je to. Bacio sam se 4 puta jednom biciklu. Stani tu, stani, ej, halo! Stani! Sve si. Šta je ovo? Ne stojiš u praznom panik. Priđu tako. Ako bre! A ja uče ko ranjen. Imao vas isto. Mucat će me pojesti, poveri! Rade nešto zvojiti to. Samo reci da je buci da si ima na fitu. Stvarno. Samo što je odredi Da skine 20 kila. Zašto? A? Ja ste živi na Znam, ali stomak, vratu, vidi. Koliko ima kila? Buci! Koliko imaš kila? Buci! Koliko imaš kila? Eto, teže su 5 kila, 6. 123. Aj, čuram! Više za glavu. Ono je najviše stomaka, ti imaš Imili smo! Čuran nam ima samo jednu nogu. Po mene je. onda krene, se boji, Šta je to po temi? Tam
baci smrti se vidi. Ajde, slačim. Ajde, ovaj šajte mi ponovno. Ili uzmi njega ili... Beži Stefane, beži od mene! Ajmo gole! Izjamo bre! Bravo, života! Kraj! Život. Život, onaj servis što ima. Tu staniš, ne? Može vam, bre. Može. Ha? Ajde kum! Tako, idi bre! Puci! Još jedan! Šuti bre, puši kure! Ej, jeba mamu, što to dajete tu 3 dana? Neko bolnici igraju ljudi. Da, 10, 8 do 5. Jebem me, krv! Tako, Milutine! Sami ste, sami me! Šuti, ajde! Šuti sad! Kako je tepica ova? Evo ga! Aj, Gil, to je! Jebe me mamu, da jebe mamu, daj! Još, ne šut! Ne daj, Radu! Šone, kažu faul, jebem me! Pađa, neđa, pale! Slušaj. Ljudi ne mogu ide manje. Utvaraj, utvaraj! Možeš da ulećeš, vidiš, hoćeš biti šampion. Ajde. Pusti njega, Još 3 minute. Staj tam. Daj ovdje jedan. Stvari nisu providom, uopšte nisu providom. Pusti mani! Šta radi? Ajmo.
Stupite, samo Golfin, nešto samo... Ne, jebote, kao da mu bilo loše. Žila, Ili su vejali, vidi. Ajmo, Otilo, to je! ne stegli se nešto. Mislim da s jebe ne mogu podići. Ne, sigurno su natakli. Pusti go! Daj Vlade, daj Vlade. Stisni! Igraj do kraja. U ruke! Kako me ne vidi u crnom? Isto to. Žari se, što